Voditeljka Ivana Šopić noćas je saopštila da su učesnici elite izglasali Jovanu Cvijanović da ode u izolaciju, a da su sačuvali Uroša Rajačića. Voditeljka je saopštila da su stanari kuće odabranih nominovali Jelenu Ilić Marinković, te će se ona pored Jovane boriti za opstanak. Na kraju na red su došli glasovi publika, gledalci su i ove nedelje najmanje poverenja ukazali Slađi Pošković. Ugroženi su par učesnika elite. Prva ugrožena učesnica je Sara Marbelja. Sara je ugrožena zajedno sa Slađom Pošković. Jedno od vas dve ima najmanje glasova publike. U izolaciji sa Jovanom i Jelenom će ići Slađa Pošković, rekla je Ivana Šopić.